Dobar dan, poštovani naši. Moje ime je Marija Lošić ispred kompanije New Life Turkey i naravno sa mnom i moja koleginica Marina. Nas dve danas dok smo snimale neke stane došla nam je jedna sjajna ponuda koju nismo mogli da propustimo da vam snimimo, a to je jedan fantastično veliki stan u samom centru Mahmutlara na nekih 200-300 metara od mora. Jedan izuzetno veliki stan na 9. spratu, zgrada je stara nekih 12 godina, on ima 125 metara kvadratnih, a sve ostalo ćemo da rešimo zajedno. Od samog ulaska u stan, kao što vidite, imamo jedan zaista veliki hodnik iz kog se ide u svaku prostoriju. Hodnik naravno ima jedan opet poprilično veliki plakar za odlaganje jakni i cipela. Nećemo otvarati stvari zato što porodica i dalje živi ovde, ispoštovat ćemo njihovu privatnost, a mi ćemo da krenemo sa ove strane. Znači od ulaznih vrata sa desne strane imamo ogledalo, do ogledala imamo jedan toalet sa centralnom ventilacijom, tuš kabinu, poprilično prostran, zatim odmah do njega imamo prvu spavaću sobu. Sve prostorije su poprilično velike, 2 noćna stolčića, veliki krevet za spavanje, televizor i ova soba ima malu terasu, ali to ćemo da vam pokažemo sa druge strane. Svi podovi su od keramike. Odmah do te sobe imamo drugu spavaću sobu, koja također ima nešto manji krevet za spavanje, par polica i to je to. Naravno, u stvari nije naravno, nego ova soba nema terasu, ima samo prozore i pogled na planine. A mi idemo dalje. I u ovoj sobi su podovi od keramike. U produžetku hodnika imamo još jedno gostinsko kupatilo. I u nastavku imamo jedan ogroman dnevni boravak spojen sa kuhinjom. Zaista izuzetno veliki dnevni boravak. U kuhinji imamo naravno sve prateće elemente bele tehnike poput rerne, ploče na gas, aspiratora, tu nam je i mašina za suđe, naravno i veš mašina. Nećemo otvarati radne delove, ali pretpostavljam da su izuzetno veliki i duboki, između ostalog ima dosta prostora za svoje laganje. Naravno u kuhinja ima i svoj frižider sa lednom komorom, jedan izuzetno veliki sto za ručavanje u delu koji je trapezarija. Naravno dosta prozora kao što smo uvek navikli ovde. Troset, fotelja, mali sto, televizor, klima i komodica za televizor. Naravno stan nije nov i ljudi još uvek žive, zato možda malo trenutno deluje tako neobičajno, u stvari na ono što ste navikli da vam prezentujemo. Naravno imamo jednog tigra ovde, Tesi lepi, koji spava. I sjajna priča ovog stana, pored ove veličine koju on nosi iz prostranstva, je njegova terasa. Jedna izuzetno velika terasa. Sa desne strane možete da vidite more, što znači da smo na nekih 200 metara od plaže. Ovo ovde odmah je Barbaros ulica. Sam kompleks u sebi ima bazen, mesto za roštilj, kao što smo uvek i navikli, a ona je super stvar zato što je ova terasa okrenuta sa ove druge strane, tačnije mirnije strane. Imate pogled i na planine. Da rezimiramo još jednom. Znači, nalazimo se na Barbaros ulici, 9. sprat, zgrada je stara negde oko 12 godina. Stan je 125 metara kvadratnih, u sebi ima namještaj, ali namještaj zaista nije nov, porodica još uvek živi u stanu, a fantastična cena ovog stana koja je na jednoj od najboljih lokacija, samom centru Mahmutlara je, pored parka, jedinog parka koji imamo inače u Mahmutlaru, 102.000 evra. Mislim da
Ovakva vrsta stana sa ovom lokacijom, ovom kvadraturom i ovom cenom se zaista ne propušta. A ja vam još jednom mogu poslati predivan i srdačan pozdrav ispred celog tima New Life Turkey, mene i Marine, i želim vam prijetan vikend. Nas dve sad idemo malo i da uživamo. Prijetno!